Dobro večer, poštovani slušalci, talasi Global DJ radija, Global Pop Folka radija. Kao što ste navikli, u ovo vreme imamo razne goste, razne mini intervjue, imamo tu i live svirke, ali večeras imamo sasvim nešto drugo. Kada vam neko kaže gluma, na šta vas asocira? Prvo što pomislite jeste pretvaranje, Hollywood, glamur, blicevi ili crveni tepih. Upravo te stvari na koje ste prvo pomislili su suprotno od onoga što gluma zapravo jeste. Moj večerašnji gost je Dunja i Dunja će nam pomoći da shvatimo i razumemo šta je zapravo gluma i kako se postaje glumac. Dunja Stojanović, sa mnom u studiju večeras. Dunja, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošla. Bolje vas našla, hvala vam što ste me pozvali. Da li si prvi put kod nas ovde u studiju, ne u programu, nego da li si bila možda? Nisam nikada ranije bila, ali sam oduševljena, vrlo ste to lepo sredili. Sad ne znam, ja čujem kad se ovako okrenem, je li to u redu? Čuješ se, ali ipak ovako kao što smo... Trudit ću se da budem ka mikrofonu. Ok, kaži mi na početku odakle nam dolaziš, odakle si rodom, ja znam, ali čisto da te malo upoznam. Odakle sam rodom, da, pa ne znam šta bih rekla, nekako sam raspodeljena više. Ja sam rođena u Americi, tamo sam živjela do 11. godine, a onda smo se preselili za Srbiju i doselili smo se u Smederevsku Palanku i tu sam bila dok nisam upisala fakultet. Imaš neke lepe uspomene iz Smederevske Palanke? Vrlo lepe uspomene, da. Da, pa dobro, to je srednja škola, sve to, mladost, ludost. Da. Ekskurzije, druženja. Da, da. Da li si ostala u kontaktu s nekim drugarima istog vremena? Kako da ne. Moje trenutno najbolje drugarice su baš drugarice iz osnovne i srednje škole. To se ne menja, to se drugarstvo rađa za ceo život i tako. Otkud ljubav prema glumi? Ljubav prema glumi je potpuno neočekivano. Ja sam zapravo, kad sam bila, mislim, peti ili šesti razred, je tad bio hit, tek je počeo UMS, škola za talente, kao. I ja sam se prijavila za to i išla sam nekih 6 meseci, onda sam, eto, batalila zato što sam imala nekih problema, nije imao ko da me vozi za Beograd i tu se to zaustavilo. Međutim, nikad nisam išla ni u kakvu dramsku sekciju, nisam se bavila glumom, apsolutno nikakvih dodirnih tačaka. I onda sam u srednjoj školi zakasnila i počela da sviram klavir, rodila se neka želja prema nekom instrumentu. I ja sam išla privatno da pohađam osnovnu školu za klavir. I ta moja profesorka, baba Mira, jedna starija žena, me je... da kažem, usmerila na to. Kad god odem na čas kod nje, ona kaže hajde da pričamo o filmovima, o serijama, o raznim knjigama, i tako se nekako rodila ljubav prema tome. I kao, zašto ti ne bi pokušala? Ja kažem, dobro, ajde da pokušam, i izađem, ne spremim se za prijemni. To je bilo posle 3. godine i naravno ne prođem. I posle 4. godine sam opet probala, međutim tad sam se već pomalo pripremala. I tata mi je rekao, ako ti ne upišeš sad glumu, nećeš više pokušavati, pošto je trebalo da spremam pedagogiju, i prosto 2 meseca pred sam prestala, nisam im ni rekla da ne spremam i da izlazim samo na glumu, i tako da me sam Bog pogledao što sam upisala, i eto, to ti je to. Kako se postaje glumac? Rekla si mi sada, škola, baba Mira, u tvom slučaju, neki lepi trenuci iz serija, iz filmova. Bilo je ono kad si bila, na primjer, u srednjoj školi pa gledaš seriju, ne znam, koja je tad bila aktuelna serija? Da li možda Bolji život, Srećni ljudi? Tad je bila aktuelna serija, sećam se, ne sećam se baš tačno svih serija, ali Ljubav u zaleđu, to je bila neka hrvatska serija, to je bila hit. Opatija, Rado u Opatiji, Sin u Zagrebu, Probisveti. Da, jeste, bile, znači ti si gledao. Jesam, ja sam sve gledao serije. Ja i turske, i španske, i grčke, i više ne. Da, da, sve. Pa sećaš se, ja sam se sa bakom gledala Rubi, Kasandra, španske, ove to. To je sve bilo hit tad isto. Kako, u 8 sati nema više ulici, moramo kući i gledamo i ovo. Normalno. Ali od tih malo starijih serija gde sam ja gledao i premijeru i gde sam gledao i reprizu, to su bili Seranovi. Se sećaš te serije Španske? Jeste, da. To je bio mega hit na televiziji Studio B. Jeste, jeste. I to gledaš i onda te neka želja povuče, kako bi ja mogla da odglumim ovo? Pa, znaš šta, ja sam...
spomenula sam malo pre, bila sam u Americi do kraja četvrtog razreda, tako da sam ja propustila malo te stvari, onda kad sam se doselila ovde, ja sam bojkotovala sve te serije naše, a i španske, meni je to sve bilo žnj, neću to da gledam, i onda sam konstantno se vraćala na te američke kanale, na kasete, tad su i dalje bili DVD i tako. Pa iz mog detinjstva je bilo neka, na primjer, Lizzie McGuire ili, mislim, ne sećam, Selena Gomez je isto igrala u nekoj seriji, sad se ne sećam, ali tako te malo šalala serije, nije ništa ozbiljno kao Cassandra, tako, ozbiljne teme. Pa to je isto, u tvom slučaju serije, pa zamišljaš sebe na sceni isto kao XX tinejdžera u ono vreme, a polazim i od sebe, Top Gun film, avion, oblaci, znaš već, celu radnju filmu, i svi smo hteli da budemo piloti. Pa tačno, ali naš, je, pa to da, kad gledaš film ili seriju, zamišljaš kad bih ja, lupam, bio pilot ili kad bih, ne znam, zašto nas deranžiraju ova ekipa? Pa pazi, posle ćemo dati autograme. Ne znam, kad bih bila učiteljica, kad bih ovo ono, ali nikad se ne pitaš u što bih voljela da budem glumica. Bar ja nikad nisam osetila želju kao u što bih voljela da glumim, to i to. Nikad to nisam imala. Ja sam imao želju da budem pilot, ali na kraju nisam bio pilot, da. I to je to. Kaže mi, ljudi ne znaju koliko je zaista teško izaći na scenu. Da li je teško, ali imaš neki ritual, ali imaš tremu? Pa hoću da kažem da nije teško nama koji smo glumci. Znaš, mi volimo to da radimo i ne pada nam da kažem teško. Možda svako ima neku tremu koja je pozitivna, ali nije nam teško i nije zastrašujuće. Ja sam, na primjer, dok sam bila na fakultetu i dok se nisam malo uhodala, evo, poslednjih godinu dana, sam imala strašnu tremu do toga da mi se desi blackout i da ne znam ni gde sam, ni ko sam, ni da li sam izgovorila tekst, ni bilo koju rečenicu da se setim, to je nemoguće. Ali to, naravno, prođe za pola sekunde, dok u mojoj glavi traje 5 minuta. I onda sam otišla za Sarajevo, radila sam sa jednim rediteljem koji je jedan od naših najboljih u regionu. Tomi Janežić se zove, on je iz Slovenije, gde mi je potpuno razbio svaku vrstu predrasude, zato što mislim da nas uče na fakultetu da postoji taj četvrti zid gde je publika i da mi ne vidimo publiku, niti je čujemo. A mi zapravo treba da, prosto rečeno, plešemo sa publikom. Mi moramo nju da osetimo, jer publika osjeća nas. Ako se mi pretvaramo, ako se sapletemo preko stolice i padnemo i ustanemo kao da se ništa nije desilo, a publika vidi, mislim, potpuno je glupo, jer se onda stvara neka distanca, a mi treba da se stopimo sa publikom. Tako da kad dobijemo tu vrstu svesti, da si ti prisutan na sceni i da potpuno možeš da odreaguješ u svakom trenutku, ako čuješ bilo koji šum ili ako se nešto neočekivano desi, možeš da reaguješ, i to kad si svestan na sceni, to ti olakšava da nemaš tremu, da prebrodiš to i da prosto radiš posao koji voliš. Prvi susret sa poznatima, da li je tad bila trema? Naprimer, radila si s Bikovićem, to znamo, dajem primer njega. Mm-hmm. Sada imaš večeras probu, a prvi put on je ipak jedno ime i bit će ime. Mm-hmm. Da li ima tad treme? Pa ima, kako ne, znaš, ja sam pusti Bikovića. Da. Radila sam sa Brankom Katić i Vesnom Čipčić sad poslednju predstavu Tiho teče Mississippi, i nije uopšte sve jedno kad znaš da će Branka Katić da bude tu. Prosto gledali smo je kao klinci, kao stvarno će Branka Katić da dođe, je li to šala ili ne, i tako kad prosto učiš od takvih ljudi. A sad, pošto si spomenuo Bikovića, svi imamo neke predrasude o tim velikim glumcima i o popularnim i tako, ali Biković je zaista jedna vrlo kolegijalna osoba koja ne razmišlja samo za sebe, već i za ceo kolektiv, i prosto, naravno da je postojala trema na početku, ali to se sve razbije jer ekipa treba da postane kao porodica. Spomenula si starije kolege. Kako stariji glumci, kolege, reaguju na mlađe kolege?
Da li tu, ima li tu zavisti ili ima da dođe ti kaže ovako bi bilo bolje da odradiš ili ovako, ili ovako? Da, na šta, ja vrlo rado prihvatim savet od starih kolega i uopšte to ne shvatam kao, ne gledam to na nešto kao neku vrstu sujete ili nešto, već da stvarno, ako su iskusni, to se oseti, naš, kad je nešto dobronamerno, a kad nije. Ali bilo je, naravno, radila sam na jednom filmu, ti ovde piše, gde sam naravno osetila, mislim ne naravno, nego sam osetila da prosto od starije koleginice ne dobija se ta vrsta, kako da kažem, da se osjećaš prijatno. Podršku. Da, podršku, to sam tražila, nego... potpuno nešto neočekivano i onda se ti sve vreme pitaš ma nije moguće, ma znaš, ma šali se, ma to je samo fazon njen, ali ne, tako da je to ružno kad se na to naiđe. Ja sam retko nailazila na to za sada i volim da sarađujem sa starim kolegama, meni je to velika čast, učim od njih, iskustvo se dobije od njih, oni su dosta toga prošli kroz život, a i u samoj karijeri. Tako da volim da sarađujem. I pogotovo sad sam u pozorištu u Beogradskom dramskom i super je, ne samo što je tu sad došla neka mlada, nova ekipa, već i zato što su tu stari glumci koji su oberučke prihvataju tu novu mladalačku energiju. To je lepo. Može li da se živi u zemlji Srbiji od glume? Glumci se žale na zarade. Hollywood na drugoj strani je san svih. Gde si ti u tom svetu? Verovatno može da se živi od glume. Kako bih rekla, gluma hrani dušu, a mi glumci, da ne kažem umetnici, nekako ne volim da koristi tu reč, nama ne treba nikakva materijalna stvar da bismo bili srećni. Već ako ja mogu da izađem na scenu i ako mogu, na primjer, u ovim teškim okolnostima kao što je ova pandemija trenutno, ako mogu da izađem i da učinim nekoga srećnim, da ga nasmejem ili da mu prenesem zaista neku sliku s polja koju politika zataškava ili slično, onda sam ja eto uradila jedan zadatak tog dana i to može da me ispuni. A sad, konkretno, da li može da se živi od glume? Ja trenutno živim samo od nje. Ne može samo da se radi u pozorištu, ne može samo da se radi, ne znam, od serija, jer je to sve honorarno, to nikad se ne zna da ćeš da snimaš u isto vreme tri serije ili ćeš za godinu dana snimiti jednu ili ni jednu, tako da uvek moraš da imaš nekoliko strana. Sa strane, pa našo dodatno. Kaže mi, može li da se rodi ljubav na sceni? Milena i Dragan, Sloboda i Vojin, Dunja i tri tačke. Pa verujem da može, jer smo mi glumci zaljubljive prirode, ali ne, meni se to za sad nije desilo. Možda se desi, ne znam. Nikad se ne zna. Nikad ne reci nikad. Da. To je na sceni. A van scene ljubav? Van scene, pa ko je sastavlja ova intimna pitanja? Van scene ljubav, trenutno sam sama i moram priznati da mi je predivno. Mislim, to sad verovatno mislite da lažem. Ne, stvarno, bila sam u jednoj dugoj vezi i tako, da kažem, umorilo me je. Sad sam konačno svoj na svome, što se kaže, i tako mi je to prija. Ne moram nikome da se pravda nikog, da zivkam, da zovem, da se nalazim, da žurim. Toliko sam rasterećena sad i to mi baš prija. Pa valjda će doći kad treba. Spomenula si dugu vezu. Imaš obaveze, a imaš i ljubav. Dečka, pored sebe. Da li je to otežavalo neki deo u poslu tvom? Ne, ni u jednom trenutku, jer sam ja imala punu podršku od svog partnera i zaista sam zahvalna na tome, eto, upravo na tome. To je možda jedina, ali velika stvar u vezi, da ta ljubomora ubija,
a on to nije imao ni grama. Ja mogu da budem, da otputujem i da snimam po ceo dan i celu noć. Ma on me nikad ne pita, ni, pita me naravno kako je bilo i to, ali nikad nikakva svađa. Ni u toku svađa. Toga bilo poruka ne, da si na ne, telefonu ne, non ne, stop, da ne, si dopisuješ. Ne. I to je stvarno, to je podrška. To je podrška od partnera kad te pusti potpuno da ti možeš da misliš svojom glavom na snimanju i da razmišljaš samo o tome i samo o poslu. Zamisli kad bih još stizale poruke s kim si, šta radiš, koliko još to traje, pa zašto si toliko kasno i tako. Mislim, to bi bilo van pameti. Tako, mislim, ja ne bih ni mogla da budem sa nekim s takvim u vezi. Tako da od njega sam stvarno imala punu podršku i što se toga tiče. I to je super. Bilo super. Kako bi sebe opisala? Pa kako mi to? Ovo su baš teška pitanja. Pa ovo su neka lakša, imamo mi malo i teža. Kako bih sebe opisala? Brzopleta. Nežna. Iako ljudi misle da sam kao kamen. Ne znam kako. Kako bi me ti opisao? Pa bolje pitati nekog drugog nego mene. Ja mogu sebe da nahvalim, eto tako kako me možda neko drugi ne vidi, je li tako? Ne znam šta bih rekla. Upravo si. Koliko su reditelji surovi u svojim idejama i koliko mogu da iscrpe glumca dok se sve ne postavi onako kako je zamišljeno, kako je njemu u glavi? Pa da, nisu svi reditelji isti, naravno, kao što nisu ni svi ljudi. Ali imala sam jednu predstavu, sam skoro radila Bal od Brehta i to je radio jedan reditelj iz Slovenije, zove se Diego Debrea, i to je jedan težak komad onako o preispitivanju čoveka, o njegovom propadanju, kroz šta sve prolazi, da li prodaje dušu đavolu i sve to. I stvarno je teška i mračna tema. Tako da, da bismo došli do nekih rešenja, on je imao stvarno neka prava umetnička rešenja, neke postupke koji nisu svakidašnji, ali prosto da mi dođemo do tog stanja, što on zove, ima on neke razne metode i stvarno je iscrpljujuće. Tako da mi je to jedno od težih stvari što sam radila, ali inače prosto ako ti se ne dopadne, nekako iskomuniciraš sa rediteljem, probate da dođete do nekog zajedničkog rešenja. A gde je ostvaren san jednog glumca? Ostvaren san jednog glumca, moram reći da je to vrlo individualno. Nekome je ostvaren san, na primjer, da završi fakultet, da se školuje i da se vrati u svoj rodni grad i da pokrene pozorište koje je, eto, uspavano. To je nekome san. Nekome je san da ode u Hollywood, nekome je san da postane popularan, nepoznat. Nekome je san prosto da radi posao koji voli i da bude ispunjen u pozorištu i tako. Nećemo pričati o našem pozorištu u Smederevskoj Palanci, imamo predivnu salu sa balkonom u onom gore, ali to je sve već, da kažemo, i zapušteno. Pa evo, čula sam da imaju baš sad u petak neku premijeru, mislim da su to amateri, ali idem da pogledam, da vidim o čemu se radi. Drago mi je što je to bar nešto. Škola glume, Klok i Frket. Da. Vlasnica ti. Da. I obučavaš nove nade i nove zvezde buduće. Da. U ovom polju. Da, ja sam rekla da i stalno naglašavam da to nije isključivo za decu za koje roditelji misle da su talentovani i da su daroviti, nadareni za glumu, već i za svu decu koje osete da žele igru, da žele maštovitost, da bude kreativnost kod sebe i da prosto da malo živnu. Prosto danas živimo u takvom vremenu. I to je stvarno strašno što su deca zarobljena ovim telefonima. Koliko god njima to delovalo normalno, ja sam jedna od poslednjih generacija, pretpostavljam, koji su ukačili kasete, DVD-eve i tako to sve. Ali ta škola glume, moja škola glume, ponosna sam na to, jer je to zaista jedna velika stvar. Uvijek sam mislila da je preteško da se preuzme tako nešto i da se stvori nešto tako kao što je škola,
ali sam imala veliku želju i ta ideja mi se rodila u karantinu, kad sam se vratila iz Sarajeva prošle godine i počela je pandemija i sve, i ja sam, mama me učila da pletem, kaže ovaj jedan red klota, jedan red frket, jedan red klot, frket, i ja kažem ovaj mogla bih da otvorim školu i tako. Na upisu je bilo 35, sad je malo spalo, imam 25 trenutno, imaćemo javni čas krajem maja, početkom juna. Ispratit ćemo to? Da, tako da se deca za sada super snalaze i meni je to novo, nisam nikad bila predavač, ali je divno raditi sa decom jer oni imaju tako neku novu energiju, mladu, tako su živi, veseli i grabe za život, što i lepo je, lepo je. Ja, prosto mi to ispuni nedelju do sledeće subote i tako tu se punim. Ko su tvoji favoriti među mladim glumačkim generacijama? Moji favoriti? Pa, mislim, ima raznih. Ja podržavam sve svoje mlade kolege mislim da je potrebno da postoji podrška među svojim generacijama i da guramo jedni druge. Ne mislim da je to baš često, ali mislim da to treba da postoji, da treba da maknemo svaku vrstu sujete. Ali jedan od glumaca kome se svi divimo, to je Miloš Biković, već smo ga spomenuli. To što on radi, on je prosto toliko vredan, radan, darovit, vispren, i to je stvarno za svaku vrstu pohvale, mislim, i da ode za Rusiju i svašta da napravi i da naše kolege prebaci tamo i da ih uputi na te producente, ljude i na saradnju, to je super. Tako da u čemu je prednost strane produkcije, rekla si u Rusiji? Da li si imala kontakt da ti neko kaže kako je to tamo i živjela si u Americi i znaš? Pa ne znam. Živjela sam u Americi, ali do 5. razreda, tako da ja uopšte nisam upućena u te priče. Volela bih, naravno, evo sad radim na ovom showreelu i na CV-u, na biografiji, na sajtu, sve to pripremam u nadi da pokušam tamo, ne mislim sad da ću nešto da napravim tamo van pameti, ali mislim da bi bilo u redu da probam, pošto već imam državljanstvo, imam neku vrstu prednosti, imam akcenat njihov kao maternji i tako. Da li praviš razliku između kvalitetnog i manje kvalitetnog seta? Pa znaš šta, ja ne snimam toliko koliko i drugi glumci, pa nije mi toliko veliko iskustvo, ali naravno da postoje. Negde vidiš da je ovaj set bogatiji, da su prosto otvoreni, da su nežni. A negde odeš, ni te pitaju jesi gladan, žedan, tu trčkaraš, ne znaš ko pije, ko plaća, tako da ima raznih stvari, nije ni nama stalno lako. Ko ti je najomiljenija glumica? Ja ću ti posle reći koja je meni. I ne prođe dan kad ne odem na YouTube i ne ukucam provale. Pa, najomiljenija glumica. Naša ili strana? Naša, pričamo za nas. Najomiljenije, pa možeš da mi kažeš koje godine i tako. Mislim, evo srednjih godina. Pazi, ja sam ti otkrio neku koja je meni omiljen, pa sam rekao provale. Da, pa iskreno nemam baš najomiljeniju. Eto, obožavam Branku Katić, Natašu Ninković, Milenu Dravić. Mislim, stvarno sad bih krenula da nemam jednu. Risku? Risku, pa da, Risku. A to si ti, jel? Da, Risk. A glumac? E, glumac... Može, naravno, da kažeš i mlađe generacije ili starije. Imam starijeg. Nebojša Glogovac, koji nije više sa nama. Nenad Jezdić. Manda. Manda, da, Manda. Gidra. Žika. Da. Pavlović. Da. Ima toliko glumaca, Bože, predivnih. Predivnih, da. Da, baš tako. Imam sljedeće pitanje za tebe. Da li bi imala neki savjet mladima koji žele da upišu glumu i koji se spremaju za upis u fakultet? Nešto što si ti prošla, da njima ne bude teško. Pa ja bih prvo njima rekla da danas mladi retko ko čita. A to je zaista jako bitno.
prvo da bismo razvijeli neku svoju maštu i kreativnost, da proširimo vokabular i tako dalje. Ja sam kasno počela da čitam i kasno sam to zavolela, jer prosto me niko nije terao, nisam morala, a to je zaista bitno za glumu i kad se bavite ovim poslom. Rekla bih da kad se spremaju za prijemni, da nije bitno koje delo uzimaju, koji monolog, od kog pisca, naravno bitno je da bude domaći, ali bitno je samo da je živo, da osjećaju to što govore i da koliko god je moguće, naravno uvek svako ima tremu na prijemnom, ali koliko god je moguće samo da se opuste i da izađu onakvi kakvi jesu, da se ne pretvaraju da su neko drugi i neka pogreše i nek se tresu od treme baš ako treba, ali samo ne treba da se pretvaraju da su neko drugi. A reci mi, da li si ti imala pomoć na početku? Neku, sem baka? Da, baka Mire. Pa ja rekla sam posle treće godine nisam se spremala, sama sam pripremila nešto i izašla, a posle četvrte godine mene spremala glumica Jelena Čvorović, koju sam slučajno upoznala u Užicu na nekom slavlju. Ja je pitala, hoćete molim vas, kaže ona, pa ja ne spremam, je rekao, pa ajde probamo i tako, ja nisam imala koga da pitam, koga da pozovem, kakav dramski studio i tako, i mi smo malo prošli kroz to i zaista sam izašla nekako onako blesava kakva sam bila i eto, tako se to desilo, neka magija. Dunja, hvala ti još jednom što si bila naš gost večeras. Hvala vama na pozivu. Kako je bilo tebi? Meni je bilo predivno, zaista mi je bilo predivno i ti si prijatan, stvarno, nisam to očekivala. Hvala, povišica. Ne, stvarno mi je bilo jako prijatno i eto, doći ćemo opet kad budem uradila nešto značajno, pa da pričamo o tome. Poštovani slušalci, ovo je bio jedan lep i prijatan intervju sa Dunjom Stojanović. Hvala ti još jednom što si došla. Vi ne menjajte frekvenciju, ostanite dalje uz talase Global DJ Radija. Pratite nas putem Instagrama global_dj_radio i također pratite najnovije vesti šumadija_danas.rs. Mi vam želimo prijatno veče, do sledećeg lajva. Uživajte!